tako što sada smo prijatelji, ovako ovaj, van terena i sve to, smo prijatelji. Postoji mogućnost da evo sada 26. letujemo čak zajedno u Crnoj Gori. Tako kao osobu, nevezano za fudbal, a što se tiče fudbala, mislim da je suvišno bilo šta da pričam. Čim je čovjek bio najbolji igrač sveta, igra moju poziciju, ja sam mnogo toga naučio od njega i radi to što sam ti ja malo preko što ja volim da radim. Daje golove, asistira, kreira igru, najbitniji igrač na terenu. A kao čovjek, znamo se već 3 ili 4 godine. Za te 3 godine mislim da je korektan ovaj vremenski period da možeš da proceniš da li je neko dobar, loš, manje loš i tako dalje.